Akademija edukativa je ustanova za obrazovanje odraslih. Svoju delatnost zasniva na realizaciji programa stranih jezika, kulture i umetnosti, programima iz oblasti škole lepote, informatičko-administrativnim programima, kao i programima stručnog osposobljavanja. Aktivnost usmerava na potrebe potražnje kadrova u vremenskim trendovima stepena tehnološkog razvoja i to sljedećih struka: elektro, građevinske, drvno-prerađivačke, mašinske, saobraćajne, ugostiteljske, kao i profila uslužnih delatnosti i drugih programa stručnog osposobljavanja. Nastanak programa je sastavljen iz više faza. Prva faza se odnosi na planiranje, koncipiranje i usaglašavanje od strane stručnjaka Akademije edukativa do potpune realizacije. Druga faza, faza sertifikacije od strane Saveta Akademija edukativa. Treća faza je odobrenje od strane Ministarstva prosvete. Četvrta faza je faza primjene programa sa partnerima. Akademija edukativa svoju delatnost obavlja u oblastima obrazovanja odraslih i kulturnih aktivnosti u skladu sa zakonom Republike Srbije. Akademija edukativa organizuje preko 100 stalnih i povremenih programa koji se razlikuju po sadržaju, nastavnom procesu, metodama i sredstvima nastave. Akademija edukativa je zasnovala čvrste veze i saradnju sa Institutom za pedagogiju i andragogiju, Društvom za obrazovanje odraslih i Pedagoškim društvom Srbije na principu transfera novih znanja i tehnologija. Na konceptu saradnje sa drugim organizacijama, Akademija edukativa neposredno ugovara i usluge praktičnog osposobljavanja, treninga za ostvarivanje različitih programskih ciljeva koji se odnose na razvoj vještina koje polaznici stiču u realnom poslovnom okruženju. U tom smislu, Akademija edukativa je uspostavila kontakte sa mnogim školama za srednje stručno obrazovanje i najuglednijim kompanijama u Republici Srbiji. Ne.
se zaorio ovim studijom. Ali kao da smo mi jedni od onih, recimo, miliona, daj Bože, ja ne znam tačno koliko nas ljudi sada gleda širom sveta, ali mislim da je zaista brojka jeste, impozantno, tako je. Što da se krije, što da se mi nešto tu budemo skromni, bez potrebe. Stvarno, ovaj program se gleda. Gospodine Kavaja, ja ću krenuti odavde uz dužno oproštenje odande sa one strane, pošto je dama u pitanju, gospodin Miloje Popović Kavaja. Dobar dan, dobrodošli. Dakle, pa i meni, Žaklina Bogavac je tako direktorka Akademije edukative. Ove gospođe ovdje, dobar dan, dobrodošli. Vi ste nam ovako počeli ovaj ponedjeljak fantastično. Ja mislim da bolje ne može. Evo tamo jedna vaša dirigentkinja koja će nešto kasnije, Zorica Đergović, ona će uskoro biti ovdje. Ali ajmo ovako da kažemo, pre svega, gospodine Kavaja, sve čestitke za ovo ovdje što stoji. Ja ću sada pročitam tu zvaničnu informaciju da ne bih nešto pogrešio, ne bih volio da krene odnos sa nekim pogrešnim informacijama. Mada nemam običaj to baš da radim. Priznanje za turističku diplomatiju gospodinu Kavaj, Miloju Popoviću Kavaj, 13. marta 2015. godine, ili tako? I kaže ovako, u Beogradu na velikom skupu turističkih poslanika Srbije i Crne Gore i Republike Srpske dodeljeno visoko priznanje ovo, povelja za životno delo u turističkoj diplomatiji, dugogodišnjem novinaru, književniku i turističkom delatniku gospodinu vama, Kavaj, prvom direktoru Sava centra, direktoru Kulturno-informativnog centra Jugoslavije u Njujorku i nekadašnjem pomoćniku saveznog ministra za turizam i međunarodne ekonomske odnose. Visoko priznanje vama je uručio tada predsjednik Internacionalnog centra za razvoj turizma i ugostiteljstva Dragan Gligorijević. Je tako bilo? Yes. On se već 25 godina nalazi na čelu ove organizacije. Još jednom sve čestitke. Zahvaljujem se. I to je jedan od povoda za ovo današnje druženje, a drugi deo povoda se krije ovdje iz ove gospođe, Šarman, pa ja sad plazim na te dodatke. Znate, imam jednu gospođu koja je također nešto slične boje kose. Znate, ja ne znam, posle kaže, aha, znate, ono, sve ovako lepo i krasno, sve dalje fino, hoćeš kući, jo, kukule. Nema, šalim se. Dobar dan, dobro došli. Kako ste? Hvala, dobro. I kako vi ovako? Vama one često pevaju ove dame i gospođe, da? Da, to je jedan od, da kažem, programa koji se realizuje u školi i Akademiji edukativa, gde one ne stiču samo to muzičko obrazovanje, već i zadovoljavaju neki svoj umetnički senzibilitet. Što jeste ideja da se... Meni je to posebno interesantno, to, znači, usto rečeno treće doba, ali kada ljudi nekako završaju svoj životni put, kad je rad u pitanju, onda nekako ne treba da se osjećaju da sad tu nešto, sad treba samo da se šetkamo po Kalemegdanu, gospoda da igraju domine, gospodje da štrikaju tamo nešto, nego da budu aktivni, je tako? I da se možda edukuju i dalje da nastave sa nekim obrazovanjem. Obrazovanje nije samo priprema za život, obrazovanje je prosto stil života. Oni su uključeni u različite programe u okviru, da kažem, univerziteta za treće doba koji je inkorporiran u Akademiji edukativa i uključuju se u programe jezičke, umetničke, informatičke. Imali smo učenika koji je imao preko 90 godina i koji je prvi put... Stvarno? Da, divan je. I to je čovjek koji piše i koji, recimo, nema kući telefon. Aktivan, jel? Aktivan, da. Ali se uključio, jednostavno ne želi da ostane, recimo, informatički nepismeni. Pa mi smo gledali na početku tu kratku priču o Akademiji edukativi. To može vama da liči, dragi gledalci, na neku vrstu reklame. Nije reklama, dakle, mi se ovdje na drugi način bavimo ovom pričom. I pričat ćemo gotovo čitav sat o svemu tome, ali, boga mi, pričat ćemo nekim aktualnim temama. Gospodine Kavaja, ja ću da zamolim da danas budete malo i analitičar. U tom smislu, zaista, ova naša Srbija sve je samo dosadna, nije. A onda se i svet zarazio od nas, pa ni svet više nije dosadan. Neće biti. Ni u budućnosti. Ajde za početak da vas pitam, ali iskreno, ne ovo sad što se kod nas dogodilo u par dana, zaista ne znam više šta da kako. Evo, pišu sve te novine sada i svi su sad na neki način potreseni, da tako kažem, time što se dogodilo. Oko ove otmice, ove male devojčice koje se srećno završila, pa onda ovo što se nije srećno završilo, pada ovog helikoptera, ali kontroverze oko toga što je sa Putinom, da li je živ, da li nije živ. Pa onda sad da kažu jedni, gomilaju se snage s jedne strane, mislim, ovo krhko primjer je tamo na istoku Ukrajine. Kako vi vidite u ovom trenutku
situaciju, ajmo najšire u Evropi? Pa Evropa je jedna, postala jedno utočište visokog standarda u svetu. To je jedna mala teritorija. Recimo, Brazilije, iako je jedna država veća od cele Evrope, da ne govorimo o Rusiji, koja treba od Moskve do tamo Kamčatke putovati 13 sati. Znači, Evropa je formirala tu Evropsku uniju, postigla visok standard, postavila do duše neke kriterije i neke ciljeve koji nailaze na velike prepreke kako ide vreme. Međutim, mi nemamo u istoriji ni jedan slučaj da je se formirala neka organizacija, bilo ekonomska, bilo vojna, bilo kulturna, bilo koje vrste koja nije nailazila na prepreke. Znači, zašto Island neće da priđe Evropskoj uniji? Oni su zamrzli svoje... Neće. Pa neće da daju svoje ribe. Imaju veliku količinu riba, ali će im pokloniti vulkanski pepeo džabe. Dobro to. Kada ima i dosta vulkana. Ima i dosta vulkana. Hoću da vam kažem da Evropa je vrlo kontroverzna jedna organizacija koju mnogi napadaju, ali mnogi i njoj teže, od Afrikanaca, emigranata, pa do Rusa koji dolaze tamo isto masovno da se nasele. A Boga mi, ima i Jugoslovena dosta, Srba, nekoliko miliona koji žive u Evropi. Iako smo mi bratski narod sa Rusijom, najveći broj je tamo. I Evropa je jedna produkcija i znanja, i kulture, i drugo, istorije, tu se sve zbiva, ta Eiffelova kula ipak je centar sveta. I meni se često ovde u program, odnosno nama ovde u program, se često javlja jedna gospođa iz Nemačke, koja, Boga mi, uopšte ne štedi tu Evropu, koja, Boga mi, krene i drvlje i kamenje kada krenemo mi ovde da pričamo o Evropi. I očekujem da će možda i danas da se javi. Evo, ako se javi, da joj damo besplatno jednu kuću u Banatu da stanuje. Čekajte, polako. Znači, ona živi lepo u Evropi, ali joj se tamo ne dopada. Gospođo, izvolite, molim vas, da će vam besplatno jednu kuću. Gledali ste možda neko od emisije gde se ona javi. Ali ona ovako nadahnuta, to je ona u najboljoj nameri. E, sad da čujemo, neko se javi. Dobar dan, izvolite. Izvolite. Slušamo vas, odakle zovete? Izvolite. Halo, još jednom, i onda više nećemo da vičemo halo, jer ovako nije dobro. Čekamo vaše pozive, 265-0485. A ono od čega se živi jeste, imate vi u okviru Akademije Edukative edukativu o kuhinji, o pijaci, o namirnicama? Nažalost, nemamo. Kako nemate? Pa kako nemate? U stvari, imali smo jedan projekat koji smo radili, IPIN projekat. Ti se malo šalim, ne ljutite se. Ne. Imali smo predavanje, seminare koje smo izvodili širom Srbije o plasteničkoj proizvodnji. Eto, vidite da ste imate. E, mi ovako ćaskamo, nemojte vi ništa da se sekirate, mi smo ovde malo... Zorice, dobar dan. Dobar dan. Kako ste vi meni? Hvala. Imate ove divne devojke? Da, devojke. Pa šta? Pa čekajte! Pa ja ih zovem devojkama. Pa normalno. Pazite, nije čovjek onoliko star koliko može da bude mlad ako mu je duša mlada. Znači, je li tačno? To je tačno. To, pustite vi, ja zato kažem devojke, one su ovako lepo nasmejane, vedre, žive život! Ja ih zove devojke moje. Tako je zove. Ali to je Hor Akademija Edukativa. I sad ja tu imam za vas nekoliko pitanja. Pre svega me zanima, eto, sad da nas gledaju naše gledateljke. Uglavnom, mi smo nacija sa dobrim sluhom, je tako? Šta kažeš? Naravno. Kako je vaše to iskustvo? Pa recimo, evo, soliste nam iz Crne Gore, Crnu Goru. Bije glas da nema sluh i staje. A kako je Crnu Goru? Zamislite, mislim, solista vrhunski je kod nas. To je gospodin Ranko Burić, je tako? E pa dobro, mi ćemo ga nešto malo kasnije čuti u jednoj numeri, ali to je snimak.
Ali sad mi recite kako se postaje član vaše hore, odnosno vaše hore i vaše to hore, tako? To sam već pričala, jednostavno se ne ponavljam. A gde ste pričali? Knez, jo, nemojte da reklamiram druge na televiziji baš. Pa niste ovdje pričali? Ne, ovdje ne. Znači, Knez Mihajlova 10, sedmi sprat, Akademija edukativa. Ovo je grupa pevača i naravno svi su dobrodošli. Obično na početku sam pravila kao neku probu vrstu audicije, međutim, posle smo se toliko zbližili, kogod bi došao novi, nismo pravili problem, jer obično se jave žene koje lepo pevaju, stvarno. A šta da vas pitam, a što niste pričali? O, nisam pričala o starogradskoj muzici. Ajde, vidite, to je možda bolji način. Ja se bojim da ću vas nešto pitam, a vi ste tako krenuli, ja sam to ispravio. Samo da vas nešto naučim, mogu? Stalno se menjaju gledalci. Nikada nisu isti. Ma naravno. Možete vi 1000 puta pričati na televiziji i uvijek će da bude interesantno neko. Jer to nije ovo što sam to rekao. Šalim se malo. Ajde, sad recite to. Naravno, izvolite, pa znam, to je tip emisije. Kako? Tako je. Recite mi sada oko te starog... U stvari, ajde, krenuli ste u repertoaru. Da, mi negujemo tu lepu starogradsku. Ja ne, tu nije Bećarac i ostale. Mislim, nema niti novo komponovane. Zaluta poneka lepa, narodna ili zabavna, čak pevamo Zelena polja. Nemamo snimak, žao mi je. Možda za drugu neku priliku da vam obezbedimo Zelena polja na englesku. Štivno peli. Znači, osnovni uslovi, dobri tekstovi. Tekstove, evo kao što je gospodin Kavalje napisao tekst za Marš na Drinu, Biničkog. Mi od Biničkog pevamo Noćas nisu sjale. Zamislite, jedna od najlepših Šantićevih pesma. Da bom. Je li to? To. Hvezdice. Pa nebo je tako vedro, ajmo. Nebo je tako. Samo to je refren. A ja ne mogu, ne mogu. Nebo, nebo je tako vedro. Po noć je tako tiha. Slobodno, slobodno. Al moje srce nije, želja mi želju vije. Gospodin. A nekada ste svirali kad ste bili mladi gitaru, ja sam mislila da ću je sada čuti. Pa to je bilo prekjuče. I to divno, i komponovao je... Prijete sad, pustite vi sad nešu Pavlovića. Znači, lepi tekstovi, ajmo, pređemo na nas. Akademije. Lepi tekstovi i odlični kompozitori. Vrhunski, recimo, što se bore, mislim, moje Knez Mihajlo je napisao tu pesmu. Kornelije Stanković komponovao. Eto vidite. Pravio čak varijacije na temu iz te pesme i napisao klasičnu srpsku nacionalnu pesmu. Ajte vi nama da kažete... O horu. Ne. Sad ćete usput. Nego, hor znamo, vidjeli smo. Nego, kako se vi druže? Meni je to zanimljiva priča. Zna gospodin Kavaj, ja tu malo volim da se malo informišem pre nego što vi meni dođete u gost. I onda sam naučio da ste vi tu u jednoj situaciji, da to nisu tipične horske probe. Ne, to nisu probe, časovi, nego jedno druži, pa čak završite u restoranu nekom i kafanici. Recimo, to nije tipičan čas. Zamislite, nije to matematika i fizika, pa da vi sad... vodite sat vremena, ono, suvoparne neke, nego prosto dođemo, raspevamo se, ako neka ima nešto ispriča, ispriča, malo se nasmejemo, onda pevamo nešto novo, pa se ponavlja nešto staro i uvek, uvek ima mjesta za neku anegdotu. Danas nam je odsutna jedna od fantastičnih na tom polju, Jovanka, pozdravljam. Ona je zaposlena, pa nije mogla da dođe. Inače, ja kažem, svaki čas, 5 minuta pauze, bit će određeno da Jovanka ispriča nešto. Jovanka nije tu, ali ćete vidjeti. A sad ću vam ja jednu anegdotu, da, o starogradskoj muzici. Šta? Starogradska muzika je izgubila više svoju ovde slušanost. Znamo svi. Pa dobro, nije potpuno... Ovo bih ja rekao, idite malo posle ponoći to kreći. I mi se trudimo, da. Svi smo na nivou kafane, ali ću vam ispričati za našeg čuvenog velemajstora Svetozara Gligorića. Njegova žena jako volela kafanu, kaže, bila je pušač, što sam njega slušala na TV pre nekoliko godina. Kaže, ona je volela, a ja nisam voleo, kaže, tu prostu muziku. Možda je hteo da kaže jednostavno, jer ovo je jednostavna forma. Recimo, ako sam ja u četvrtak, kao što jesam na Kolarcu slušala Čajkovskog, posle toga ne bi mogla da slušam. Aha. Ne bi mogla ni u kafanu. Je to to?
to je to. On se bavio nekom višom vrstom muzike, angažovao je repere za svoje stvari. Ja predlažem da mi malo pričamo, a malo Boga mi i da pevamo, da pevamo. I sad ja ovde imam nešto što je Bledi mesec, je li tako? Hor. Sa grupom pevača. Sa grupom pevača, broj dva, ali prije toga imamo neko pored telefona. Pa da čujemo koga. Halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Odakle vi zovete? Iz Beograda. Izvolite. Pa evo, nije mi baš najjasnije koja je tema, ali nadovezat ću se na jednu priču koja me stalno pogađa. Vi ste započeli, pa pretpostavljam da je to tema dok ste pričali o tome. Pričali ste o Evropi, u Evropskoj uniji. Kažete, ima tamo kulture. E pa vidite, ja mislim da tamo nema kulture. Pojedinci, kažete, hrle u Evropu, iz Nemačke, iz Srbije, više u Evropu nego u Rusiju. A ja kažem, pojedinci ne hrle tamo zbog kulture, već zbog toga što su sirotinja. A neke zemlje hrle tamo da bi bile još bogatije. Ja se izvinjam, samo bih zamolio našeg Slobu Tonca da mi malo pojača. Ne čujem vas, jedan vas čuje. Malo jače u studiju. Da. Ajte, ajte, pričajte. E, jeste čuli ovo dosta? Pa, imate nešto protiv Evrope? Evo ovako, pa naravno, pretpostavljam da imate i vi, ali ne smete da kažete. Čekajte, nemojte, pustite vi mene. Dobro, neću ja vama da važi. Ja sam neutralan. Dobro, znači, ne ide se u Evropu zbog kulture, već da bi se jelo. Da bi čovjek imao, bio situiran, je li to? Tako je. A neke zemlje ulaze koje su bogate tamo da bi se napljačkale. Evropa je zapamtite. Evropa je zapamtite. Zapamtite, u Evropa je, to je jedan udruženi zločinački skup stvoren da bi pljačkao među prvima Rusiju. A ako ikad vojno ojača, Boga mi, počeće i ratove, ne zaboravite da ih predodi jedna Nemačka. Evo vam i dokaza zašto Island neće u Evropu. Bogata zemlja, zemlja koja nikad nije ratovala, ne želi u Evropu, zato što je to zločinački udruženi poduhvat. Hvala. Da daju ribu, kaže gospodin Kavaja. Pa ne znam. Ne daju ribu. Ne znam, ne daju ribu, ne daju poštenje, ne žele da pljačkaju, ne žele da otimaju. Daju pepeo. I tako dalje. Pa dobro, daju, šta će ljudi, nemaju drugu zemlju. Jeste vi, jer imate vi kaficu ispred vas? Naravno, ja ne pijem kafu. Ne pijete kafu? Šta imate, čaj? I ne bi trebao niko da pije kafu, kafa je štetna po zdravlju. Ajmo protiv kafe malo, molim vas malo protiv kafe. Pa tako je, šta da radite? Ajmo, zašto kafa ne sme? Pa kafa je štetna zbog toga što zakrčava krvne sudove. Kafa šteti mozgu i kafa je, to je jedna vrsta droge, najlakše moguće, to je droga. Onaj ko pije kafu... A prasence? Pa i ono je, ali pazite. Onaj ko pije kafu... Prasence? Onaj ko pije kafu, neka pokuša da je ostavi 3-4 dana, neće moći spavati od glavobolje. Šta je opasnije, prasence ili kafica? Jedno i drugo. I sad da ste nam... Pa vi ste gori od Evrope, bre. Pa ja sam najgori, naravno. Pa vi ste najgori zato što i Evropa ne da prasence. Ne date ni vi prasence. Evropa kaže štetna kafa, vi kažete štetna kafa. Rakija? Rakica? Naravno da jeste i rakija. O, ne valja? Ne valja ni čaj. Izvinite. Ne valja ni čaj. Ajde ovako, hvala vama, mnogo mi je drago što ste se javili. Verujte mi, zaista, svako ima pravo na svoje mišljenje, vi ste rekli vaše mišljenje, odnosno svoje mišljenje. To je sjajno. I hvala vam što ste se javili još jednom. E, ne slažem se ni sa kafom, ni sa prasetinom, sve volim i ja mislim da čovjek mora da živi i da uživa dok je živ, a neke druge stvari mogu da budu mnogo, mnogo pogubnije i za zdravlje, i za psihu i tako dalje, a o tom potom. Ajmo mi sad da čujemo broj dva, da malo... I javljajte se, meni je ovo super. Se vama dopada ovo? Kako da ne? E, pa dobro, vama isto, sve prije ovako. Kaficu pijete? Pijem. E, dobro, ja ću sad malo da dodam ovde. Jednog običnog Srbina. Preko reda ide direktor tu prvo, jer to je sve vas dvoje stvarno. Naravno. Naravno. A mi smo stroješ mi iz Crne Gore, svi tako počela. Vi ćete da dobijete to na što ostane. Šalim se, naravno. Broj dva, malo da uživamo u dobroj muzici. Thank you.
prolomio, gde je ovo bila? Gvarnerius, centar lepih umetnosti. Centar lepih umetnosti, vi ste tu imali koncert. I, ajde sad, malo ti se... Dva koncerta zbog velikog interesovanja. Ove, znači, prvi koncert je pred novu godinu održan i pošto su sve rasprodate, to je manja koncerta. Ali bilo je humanitarno, tako? Dvorana humanitarno i jedno i drugo i svako, naravno. Svaki vaš nastup je humanitarno. Da, jest. Pa smo ponovili krajem januara, dvorana je divna, domaćini divni, kolundžije... Gospodin Miloje nam je bio specijalni gost. Pa jesu, Boga mi je veoma specijalni. Ja ću malo kasnije napustiti jedan insert gde ste nekako zajedno u toj priči. Tu se prolomio jedan fantastičan aplauz posle vaše priče, odnosno pesme, a onda se dogodila ta pesma na pesmu, ali vidjet ćemo to nešto malo. Neko nas je, gospodine Kavaja, javlja telefonom, pa ćemo da budemo dobri domaćini, pa ćemo da kažemo izvolite. Odakle zovete? Dobar dan, iz Beograda zovem. Ja bih sa ovim devojkama što se bave muzikom, imam ja u sebi jednu pesmu staru, sam pevala kao devojčica koju nigde nisam čula, a mnogo je lepa, ako će da saslušaju reči. Ajde, ne, samo da nam malo otpevate. Ja, molim. Malo da nam otpevate. Da vam otpevam? Pa malo. Ako budem ja to znala. Ajde, znate. Jer ja sam 78 godina i zaboravila sam, a znam muziku. Ajde, malo. Dunav teče, lađa kreće, odlazi dragi moj. On mi maše crvenom haramom, Dragana opet ću doći. I onda, ako ti se ja ne vratim, udaj se draga ti, al ne zaboravi na naše prošlosti, kad smo se voleli mi. Ne bi ja rekao da mi se uda draga, ni po nikakvim razlozima. Ako ti se ja povratim, doneću lijepi dar, žarku ljubav srca našega stavit ću pred oltar. Gospodjica, gospodjica. Dorica. Imam uročar, hvala. Dorica zna pesmu. Ne, samo... Omaklo mi se izgleda... Inače, ne bi znala da otevam. Gospodja. Ma naravno, šta god kažete, mi je lepo. Pa po sećanju, ne tako dobro. Gospodja je odlično to otpevala. Ali imamo starije članice koje će ovo čuti. Pa ćemo kontaktirati da kažemo, gospođi, da, da... Znate šta, jeste tu još uvek? Da. Jeste. Ajde, ovako, kako je da je sa akademija edukativa? Meni mnogo lepa i da propadne. Evo, ovako, slušajte. Mi vas pozivamo da dođete kod nas. To je Akademija edukativa, Knez Mihajlova 10, glavna ulica u Beogradu. Izvolite, dođete ponedeljak, 5 sati. Jeste čuli? Svakog ponedeljka. Ponedeljak u 5. Da dođite sledeći ponedeljak u 5 sati, draga moja gospođo. Pridružite se nam. To je pravo mesto. Vidite koliko je to dobro za vas. I donesete taj tekst i onda lepo... I zdravo je. Pa eto, jeste čuli? Jeste sve shvatili? Ali kad ostava pravi pevač, a ne ovako... Pa ne sekirajte, pa gde ćete bolje od ovoga? Nemojte tako. Hvala puno što ste zvali. Mnogo vas pozdravljam i sve najlepše uspeha u životu i radu. Prijatno. U ponedeljak, u 5, Knez Mihajlova 10. To nije samo za ovu gospođu, nego to je opšte poziv za sve vas koji... Reci mi, ima ljudi koji su iz regiona? Sve samo Beograd, Srbija ili kako to izgledaš? Pa ima. Mi imamo i naše obrazovne centre. Imamo saradnju u Parizu, recimo, sa Jelenom Anžujskom školom, gde nam se održavaju programi stručnog osposobljavanja. U Loznici takođe imamo jedan mali obrazovni centar gde se realizuju i jezički programi i programi stručnog osposobljavanja i programi iz oblasti umetnosti. Uglavnom se vezuju za instrumentalnu nastavu, tu nemamo hor. I tako, sad su nam planovi malo da odemo i dalje, van granice zemlje i tako vidjet ćete. Pa planiramo za Egipat da idemo i da otvaramo male školice i tamo. Je li tako? Da. Pa slušajte, zavidimo na tom putu. Egipat je mesto gde nisam... Vi, gospodine, kao jeste išli? Kako da ne? Egipat, piramida. Ste dokučili tajnu? Na Keopsovu piramidu. Kako su napravili oni to? To ne mogu. Pa svi tvrde da znaju, međutim ne znaju. Ne znaju, ne znaju. Kako su oni, bez ikakvih praktično dizali... Pa ništa, pa oni samo pričaju da su tu desetine hiljada robova radili. Pa šta vukli kao? I da su vukli...
Međutim, to su toliko velike gromade kamenja koje su vukli na 130 ili 120 metara visine, da to skoro nemoguće ljudskom snagom običnom raditi. Međutim, zašto? Mi ne smemo da stalno mislimo da ćemo otkriti sve tajne. Mnoge tajne će još ostajati, kako reče Vladeta Jerotić pre nekoliko dana. Kaže, što više budemo nauka otkrivala nove stvari, dotle će više misterija postojati. Je li tako? Dobro, idemo na vremensku prognozu. To je ovih dana bilo vrlo aktuelno. Eto, konačno i zbog tog nevremena se svašta nešto izdogađalo. Ali šta se radi, život? Mala smo planeta. Mala smo planeta. Vremenska prognoza, vraćamo se u studio. Nadam se da ćemo posle toga čuti naše prijatelje iz vlasti. Dakle, ovako, sad ćemo malo da... se slažete da malo, gospodine Kavajo? Sve. Da malo pevamo, je tako? E, sad šta? Pazite sad ovako. Imam ovde nešto poj-poj Drino, je tako? Jeste, to je odlomak iz Marša na Drinu. Jeste, odlomak iz Marša, tako je, bravo. Autora Miloja Popovića Kavajo, mislim na tekst Drinički muzika. Jeste. I hor će u nastavku malo da nas ovako tu... što kaže, ukrasi svojim pevanjem tamo daleko, pa to je broj 3. Da pogledamo kako je taj spoj izgleda. Čast mi je bilo. Patriot. Poj, poj, Drino, vodokladna ti. Pamti pričaj kad su padali. Pamti hrabri stroj koji je pun ognja, silne snage, proterao tuđina sa reke naše drage. Poj, poj, Drino, pričaj rodu mi, kako smo se hrabro borili. Pevao je stroj, vojevo se boj kraj hladne vode. Krv je lila, krv se lila Drinom zbog slobode. Mi se ovde časkamo, naravno, ovde ne možete vi nas iznenaditi baš onako mnogo, ali neki put se i to dogodi. Ali dogovaramo se ako s kafeću, šta ćemo i kako ćemo, plan rada pravi. Nešto ste mi rekli za Akademiju edukativu, jedan dobar ugao. Jeste, Akademija edukativa je jedna zaista složena, zanimljiva i napredna forma okupljanja ljudi i stručnog uzdizanja. To nije samo mesto gde se peva i gde ljudi nalaze smiraj za svoju dušu. To je i mesto gde dolaze i mladi ljudi koji se edukuju. Edukativa ima 7 jezika, kurseva jezika, ima za stručno usavršavanje, čak i u inostranstvu. Međutim, ljudi su stalno mislili da ti oblici, kako što su bile kulturno-umjetnička društva, folklor i tradicije, da će vreme da ih
uništi. Međutim, mi danas imamo više, recimo, kulturno-umetničkih društva i umetničkih asocijacija nego pre 30 godina. Samo da nam to režija pokrije malo sa broj 6, možete malo da... Samo vas molite sada da tu gitaru malo... E, sad ovako. Broj 6 pokrivalica, da bismo nastavili priču, da vidimo da tu ima puno dece. A to je ono što je strašno važno. Da se deca, na neki način... Evo, gledamo sada. Ali možemo da pričamo preko ovog. Ovo je završena priredba dece škole stranih jezika. O tome ste krenuli da pričate. Jeste. To znači da je jedna ovaka forma, znači nije samo mesto gde se ljudi okupljali da bi ubili vreme. Upravo to. I da bi se zabavili, pozitivno je to, nego da bi se osposobili za život. Osposobljavanje od najmanjih nogu, jer ovo što oni sada doživljavaju, oni pamte celog života. Mi nekada nismo imali ni fotoaparata, ni mnogo fotografija, a danas svako od ove dece, on će imati film koji će čuvati godinama. I nisu nestala kulturno-umetnička društva. Ne samo da nisu nestala, nego ih ima više nego pre 40 godina. Recimo u Srbiji preko 400 ima folklornih društava i kulturno-umetničkih društava, horova. Iako stalno se govori o tome kako država ne poklanja dovoljnu pažnju kulturi. Pazite, i ne treba da poklanja toliku pažnju. Pazite, običaj je uvek jači od svakog zakona i od svake države. I od svakog režima. I običaj će sačuvati i običaj čuva kulturu. Jedan od dokaza jesu ove šarmantne dame. Jest. Direktor i... Pa ja sam, meni je bilo posebno zadovoljstvo, moram da kažem, da se na ovaj način družimo. Ponedeljak je, kreće sada taj novi ciklus od 5 kratkih dana i oni koji nas sada u ovom trenutku gledaju, treba da shvate upravo poruka cele ovog dela emisije, ovog ponedeljaka u Jutarnjem kafu, jeste, nisu bitne godine, bitno je stanje duha. I... Zdravije, on, mlad je onaj koji je zdrav i ko peva. I fizički i duhovno. A ovde pričamo malo više o duhu, je tako? Da, ovde se zadovoljavaju i te psihološki efekti, i sociološki druženje, i umetnički u krajnjem smislu. Da li imamo nekog pored telefona da čujem? Halo? Da, izvolite, halo? Čekamo na vezu. Evo, dobili ste. Izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. To gospodin Eša. Jeste, izvolite. Jedno pitanje u vezi s promene ovih zakona u saobraćaju. Ajte, ako znamo da vam kažemo... Ne, ja sam profesor radio sa 41 godinu. Dobro. Bez udesa, bez ičega. Svaka čast. I sada, recimo, treba neko da mi ograniči dozvolu, jer ako nisam sposoban, ja neću voziti. Reci, da dati produženje na godinu dana i to košta 3-4 hiljade, pa posle za godinu dana ponovo, to nije u redu. Pa ja to ne mogu sada da kažem da li jeste ili nije. Iz ugla države super je to. Ma jeste iz ugla države, ali u nas pojedinačno nije u redu. A šta vi predlažete? Pa predlažem, ne može se gledati lekarsko uverenje za profesionalca i za amatera. Koliko imate godina? 65. Pa mlad čovjek. Mlad, da. Pa neozbiljno, šta vam fali? Pa ne fali mi ništa, to je opšte primjer gde se uzeti mi dozvolu koju ste radili ceo život, mislim, ćete se odeti sa dedom, sa babom do pijaci, ne možete, treba dijete prevozom. A kako vi sad stojite, ajde tako da kažem, sa tom pričom, sa 65 godina, vi idete na pregled i koliko to važi, godinu dana sam? Pa zavisi do komisije. Zavisi do komisije, pa možete produžiti godinu, može tri. To je malo, kako moj tata to radio malo pa. Pa sve je to... Pa neka šalica, pa neki cvetić, pa čokolada. Ne, zaista, ja recimo, ja sam sam, kad sam otišao i radio lekarsko, ja sam kategorije ostale predao, ostavio sam B. I to imam, nije bitno, ne radi se o meni, ali uopšte mislim da nije u redu da vi tolke godine radite i da ostanete bez dozvole, jedno koje traje totalno, ne smo neće da voze, ja što sam stari, ja sam sve pa živi. Jel mislite da? Da. Ali nekako su refleksi malo usporeni, dragi moji prijatelji. Pa malo vam se stopi sivi auto koji nije upalio svetlo sa asfalt, sa dole putom. Pa onda može da bude, pa onda ovaj moj otac je češao te tramvaje, znate. Šta kažete?
Gde ste otišli? Morate previdite reflekse. Oči su najbitniji. Evo, reflekse ne može, ako oči ne reaguju na vreme, refleksi ne vrede. Ajde ovako, samo da vas pitam. Kada idete ulicom i prođe neka zgodna dama. Da. Jel brzo reagujete? Znate šta, kad sam bio mlađi, mnogo sam brže reagovao. Sad sam stariji čovjek, pa meni interese toga. Pa to pričam. Pa ne, zaista. Dobro, to kad ste sami vjerojatno odmah ovako, ali kad je gospođa tu, pa ovako. Ne, gledajte, ne može isto koje čovjek je imao B kategoriju ceo život. I ovaj profesor koji imao sve kategorije na koje ih je dao sam. Ja sam, recimo, mogao da ih zadržim i dalje. Ali nisam imao potrebe, ne vozim kamione, autobuse više. Moramo malo i da pevamo. Ja se izvinjam. Hvala vam što ste zvali, hvala vama što ste došli. Jel me pozivate da dođem da vidim kao... Hvala vam. Idemo sad. Hvala vama, gospođe. Da opevamo mi nešto. Da, za kraj. Hvala, gospodine Kavaja. Zahvaljujem se. Divno je društvo bilo. Nadam se da ste uživali. Baš tako.